Prirodsko kulturno leto u Narodnoj biblioteci je u znaku zavičajnih pisaca, pa je večeras povod što smo se okupili jako lepo. Verujem da svi dobro znate Natašu Panić, znamo da je on jedan od naših najplodnijih zavičajnih pisaca, da je romanopisac pre svega, potom da piše pesme za decu i za odrasle, piše kratke priče, drame. Poznata je po njenom romanu Crvena lokva, to je ujedno njen prvenac i tim romanom se proslavila. Nataša nam se vratila skoro s mora i sigurna sam da je odmorna i da je raspoložena za večerašnje druženje. Roman će govoriti i profesor dr. Milutin Miljković iz Beograda, Prozavjeta Georgija, svi je dobro znamo, to je pisac za decu, reč pre svega Elizabeti. Elizabeta dobro poznaje Natašu i privatno i poslovno, verujem da najbolje poznaješ njen književni opus, da znaš kakav je njen stil i kakva je tematika. Pa evo, pred nama je jedna nova knjiga. Do sada je motiv u njenoj knjigi pevala da nam dotka da ulazimo u jedan zlatan dan. Mi ulazimo zajedno u jedan zlatan dan i malo drugačiju Natašu koju smo navikli da čitamo i Natašu koja nam se predstavila, pre svega, rekla je Bojana, romanom Crvena lokva, ušla u jedan svet pre svega lokalne književnosti, a kasnije je vrlo vešto proširila tu svoju lokalnu književnost staroplaninskom pričom s kojom je upoznala mnoge čitaoce i u Srbiji. To je za neki status u preduzeću, a i likovi koji većina, posebno Miloje i Bojana, koji vole to selo, koji odlaze u tuđinu i vraćaju se da bi podigli kuću, da bi napravili, da bi se skućili u selu, upravo dan do dakle je potekao prvi taj spožak. Sada uvek definiše saga jednako dinastija. Ako sećate one američke serije. Mislim da na ovom nivou na kome Nataša je htjela da predstavi knjigu i da predstavi tu porodicu, ovakva forma je sasvim idealna. I zaista vam preporučujem da uzmete da pročitate. To jeste priča o onoj dobroj staroj Nataši koja priča onako umilnim, normalnim, ponekad malo kitnastim tonom, ali toliko bliskim čitaocu da na pravi način približi ono što hoće da opiše.